Al još. Jesmo. Za pola sata. Još manje opterećenja dosta. A? To je to.
pratim tek. Ja se Boga mi razmišljam da vučem, ali neću još. Jest, jest.
Aha. Ništa, nastavi, nećemo mariti. Lagano. Vidit ćemo. To je zadnji uspon. Polako. Ovo dosadno odlučuje. Laganica. Sada moram birat najteži dio, najpočetniji. Aha. Šta? Oko 40
45-50 minuta ranije. To nije malo. A nisam se umorio iskreno. Boga, baš sam vam. Eto da imamo vremena i otežbi ispred. Ma ja, upravo si. Jes. Ja. A dobro da se prilagodi organizam. I ja sam bio baš. Ali evo, brate, mogu istrčati. Nije. To je to, krika moj. Svaka čast. Konačno i to.
Kralj planine. Kralj planine. Ne znam kako se penju oko snijega. Ne volim ja po snijegu. Ovaj mi ovdje stepen sa najviše, kad konta najviše. Jest. Prije, brate, ovako. Baš. Ovo je zlato, pa ovo je sve ujedi. E koliko san znači, čovječe. Malo, brate, zorči, ovo. I šta Bog da.
A zna, pričala. Moguće.
linija onaj dio krošu. Da.